Policija je raspisala potragu za suprugom pevačice Tanje Savić. Kako se saznaje iz izvora bliskih pevačici, pre dve nedelje je došlo do sukoba između nje i supruga Dušana, zbog čega se ona sklonila kod roditelja u Smederevo, dok je njihovo dvoje maloletne dece ostalo sa mužem u stanu na Novom Beogradu. Umeđu vremenu, suprug je doveo decu kod nje, ali je ponovo došao po njih i odveo ih uz obećanje da će ih vratiti do srede. Kako se to nije dogodilo, ona se juče vratila u stan, koji je zatekla prazan, bez njegovih i dečijih stvari, kao i bez putnih isprava, zbog čega je posumnjala da je decu odveo iz Srbije. Ona je slučaj prijavila policiji i za njim je raspisana poternica. Povodom ovih spekulacija oglasila se i popularna pevačica Tanja Savić, koja je ove nedelje boravila u roditeljskoj kući. Komšinica me pozvala da mi kaže da mi je obijen stan u Beogradu, pošto sam već nekoliko dana kod mojih u Smederevu. To je istina i za sada ne mogu ništa drugo da vam kažem. Nestali su moji i dečiji pasoši sa mesta gde sam ih ostavila. Ostavit ću pripadnike policije da rade svoj posao, rekla je Tanja. Šta je u svemu tome istina, ostaje da vidimo.